U narednim danima deci koje pomoćite kako neophodna možete izaći u susret i prilikom boravka u pojedinim lokalnim ugostiteljskim objektima, sve zahvaljujući ideji koju su osmislile sugrađanke Ana Vojnović i Vedrana Todorović kako bi se pridružile prikupljanju novca za Lanu, Aniku i Minju. No, njihova humanitarna priča počela je pre 2 godine kada je jednoj inicijatorki, nakon informisanja na društvenim mrežama i situaciju u kojoj se našla porodica u zgradi u kojoj živi, rešila da zasuče rukave. Objavila sam na društvenoj mreži da imam ljude koji su ugroženi i ko može da pomogne u smislu da se odrekne nečega svog u kući što mu ne treba za tu neku porodicu. U smislu garderobe, obuće, hrane, knjiga, već šta je trebalo u tom trenutku i to je napravilo jako veliki odziv. U tom trenutku su mi se javile još 2-3 porodice okolnih sela u Valjevo. Imala sam selo iz Miličinice, iz Brankovine, imala sam jednu porodicu u Popučkama dole. Prosto su ljudi samo počeli da se nižu, nažalost nemaš je jako velika. Onda sam odlučila da napravim jednu veliku prvu svoju humanitarnu akciju. Objavila sam uzraste dece, imala sam negde 5-6 dece u tom trenutku i to je prosto otišlo u etar. Akcija za akcijom su se nizale, 4 sam napravila. Opremila sam preko 120 dece u Valjevu i okolini. Znači sa svim potrepštinama koji su im u tom trenutku bili potrebni, u porodice koje su mi se javljale. Čak sam skupljala za jedno dete mleko koje nije moglo da se kupi u jednoj apoteci, treba je uput, dete imao neki zdravstveni problem. Žene su slale, to neko, jedna kutija košta nekih 50-60 eura, koliko se meni čini. Žene su masovno po gradovima Srbije išle kupovale i slale za to jedno dete dole u Popučkama. Zahvaljujući društvenim mrežama, sagovornica je stigla i do brojnih javnih ličnosti, ali zbog porođaja nije bilo mogućnosti maksimalno da se posveti. Ova akcija vezana za SMS poruke mi je bila odličan prelaz, prosto da i dalje radim nešto dobro, da ne moram toliko sebe da dajem, jer je to jako zahtevno, pogotovo sa 2 bebe, to nema šanse. Animirala sam taj svoj broj, nisam htjela da profil stane, nego jednostavno da teče sve vreme na taj neki način. Tražila sam od svojih pratioca da šalju poruke, SMS poruke za bolesnu decu. Svako večer sam pravila saldo, svako večer sam pravila presek poslatih poruka. Svaku poruku koju pošalju moraju da mi screenshotuju da pošalju. Uveče sam svaku poruku objavljivala pojedinačno, sabirala broj poruka, množila sa vrijednosti novca koliko košta i na sedmičnom nivou ja sam izlazila na nekih između 90 i 110 hiljada dinara. To je trajalo već nekih 15-20 dana. Umeđu vremenu, dok je to išlo, mi je se javila Vedrana. Ja sam Vedranu inače i znam, dopisivali smo se vezano za sve prethodne akcije i tako dalje. Vedrana je objavila jednu sjajnu ideju za solidarni porez vezano za bolesnu decu. Ja sam tu ideju pročitala, podelila, šerovala 100 puta. Jako puno ljudi mi je se javilo vezano za tu njenu ideju. Vrlo brzo posle toga ona je došla na ideju vezano za ovu akciju, predložila mi je, ja sam pristala i evo sad smo ovde gde jesmo. Iako se do sada nije bavila humanitarnim radom, poznanstvo i predlog koji je uputila Ani, bio je dovoljan Vedrani Todorović da već sutradan krene u akciju. Ideja je jednostavna, hteli smo nekako da pomognemo ovoj deci, sakupimo novac, a da nekako to kreće od nas kao individualca, pojedinca, da nekako to brzo ide, se brzo sakupi novac. Mi smo odštampali ove flajere koje smo same napravile uveče. Krenule smo sa bebama u kolicima od 5 i 3 meseca. Od lokala do lokala kucale smo i tražile smo da li žele da učestvuju u ovoj akciji. Ja pre svega želim da se zahvalim svim lokalima i preduzetnicima koji su pristali da učestvuju u ovoj akciji, jer je jako teško vreme u doba korone, da kažem i oni zatvaraju lokale, gube na prometu, da kažem oni su iz svog džepa pomogli da ovoj deci sakupimo novac. Kako funkcioniše ova akcija? Tako što u neko određenom vremenskom intervalu koji je kafić odredio, dođete, poručite bilo koju kafu i umjesto što izvadite novac da platite, vi pokažete samo konobaru da se posle poruku za neku od ovih devojčica. Znači, sistem je jako jednostavan, poput plaćanja ili karticom, još jednostavnije, vi samo pokažete telefon da ste poslali poruku, uživate u kafi, znate da ste učinili neko dobro delo i na taj način mnogo brzo sakupimo novac. Prilikom dolaska u ugostiteljske radnje nije bilo lako, dodaje jedna od devojaka uključenih u ovu priču, zahvalna onima koji su im izašli u susret u humanitarnoj misiji. Naravno, bilo je tu i odbijanja i nepoverenja, ali zahvaljujemo se sada na ovaj način što su ovi lokali pristali da sarađuju, da učestvuju u akciji. Za sada, da kažem, pre 5 dana je potrebno bilo za malu devojčicu Lanu oko 170 hiljada poruka.
Danas je potrebno samo 8.000 poruka da devojčica sakupi novac i da ode u inostranstvo na lečenje. Mislim da ovo jako puno doprinosi, imali smo jako puno podela. Svako od nas, da kažem, imamo ukupno oko 3.500 pratilaca, svako od njih je šerovao naše postove, ne samo iz Valjeva, već iz Beograda, Čačka i drugih gradova. I već su počeli da se javljaju da hoće da primene isti sistem. Tako da nam se ćemo uspeti da ovo zaživi u svakom gradu i da će vam preći naviku da kažem dobar dan, hoću popijem kafu, pijem kafu za neko od ove dece i evo poruke poslala sam, sad mogu da uživam u svojoj kafi. Učešće u ovoj akciji možete uzeti ukoliko SMS koji će vas koštati 200 dinara sa određenim tekstom uz besplatnu kafu pošaljete u valjevskim kafićima gdje ćete dobiti bliže informacije. Joju od 8 do 15, Knezu od 8 do 10, Green Grassu od 14 do 16, Perli od 16 do 19, Koktelu od 16 do 18, Hemingway i Starberry od 17 do 19, Vanili i Foye od 17 do 20 i Bele kući ponedeljkom od 16 do 19 časova.